Sad bi udario ovaj čaj da ne mislim da će se prosuti dole po parketu da ga unakazi. Ajmo, bre, to me zanima. Pre nego što završimo live, tera da vidim. Tvorio sam igronicu od 300.000 evra. A čekaj, brat, otvara igronicu 300.000 evra, snima kamerom od 15. Sada, izvinite, sad sam toksičan bez razloga. Beast Gaming Lounge-a koji će Trebalo biti obično da otvoren za kupim, svet brate. petak 14. sad. Ne znam kada će izaći ovaj video, ako gledate u srijedu ili ako gledate u četvrtak. Trebalo je da kupim obično bonanzo, jeste videli kako spaja, buraz. Da. Četvrtak svako, petak, 14.00, Miss Srbije, 44, došao je moment, Zato konačno. ne kažem Miss Srbije. Kada ćete svi vi Crnogorska proći da se posla. družite, da dođete, da igrate na najjačim kompjuterima. Vidio sam da se digla malo frka. Pa znaš zašto ne radi kamera? Zašto? Pa još ovde pa volim nisu ti. ga obrisali, brate, sa čaj. Ne, ovo volim ti, brate, u frižideru, brate. Poremeti oburaz za frejmove. Jer sam u jednom intervjuu za novinar izjavio da je skoro 300.000 eura trebalo za ovu igronicu i da su ljudi krenuli pišu kao baroniše i tako dalje. Tako da ćete u ovom videu moći sve da vidite šta zapravo imamo. Evo, ja se trenutno nalazim u šanku zato što na našem prvom spratu biće isključivo kafić uz malu play zonu sa nekim playstationima, ali ajde vi sve to da vidite. Dakle, to je šank, tu će da bude šanker, konobar i tako dalje. I osim toga, odmah po... Smor, brate, rekao neće biti šankera, mogu uđem uzem što hoću. Od šanka, želimo jednostavno da podržimo sve influencere, tako da smo napravili pop zonu. Imamo dextrokove, sokove, evo, jažave, čajeve, drip, muđe i džote, iako svi se nisu došli na otvaranje, ali šaljemo ljubav za njih. I u ovaj dio će biti... Drama. Nargila bar, ima dovoljno stolova, nije još sve dopunjeno, treba sve da se završi danas do kraja dana ili prekšutra. Ovdje će se nalaziti ova dva Playstationa, tu će ljudi moći da dođu do kulera i mogu da naruče nargilu, da im stoji tu ispred, laganica. Inače, da ne propuštimo ovaj televizor. Ne znam sad sve u detalj da vam pokažem da li ću uspjeti, ali dođite pa ćete da vidite kako sve zapravo izgleda. Za ovo još nismo odlučili, baš zato što uskoro kreće Evropsko prvenstvo i to. Hoće imamo jedan TV pa se razmišljamo da bude jedan VIP separe ili... ili možda stoni... Mamo ovde lepo, vi kako hoćete. Futbal, pišite u komentarima šta je bolje. Kancelariju još uvijek nismo osposobili. Prva arkadna igra. A respektera što otvori igronicu, majke mi te bre, ja sam otvorio igronicu, vi koji me pratite dugo znate da sam otvorio igronicu 2017. godine. Ne toliko uspešno, jebi ga. Ođe imati igrice od Sega Mega do svega mogućeg, ne znam, par hiljada igara. Imamo još jednu tu, ona će da stoji ovako za stepenice. Ovo je zona za Picado. Ili otvori igronicu ili sisa bar. Pa ne znam da li sisa, ali otvori igronicu, jebi ga. Pa bar sisa, šta ćeš, bro? Da bi bar sisa. Neće puši, ali bar sisa. Bar sisa. Imate glavu kada. Imali smo u promociju event prije tri noći. Bilo je predobro, došlo je mnogo ljudi, prijatelja, saradnika. Hvala stvarno od srca svima. Hvala svim novinarima koji su bili. Veliki ste carevi i veliki pozdrav za vas. I to... Ma novinari nek popuše moj ceo kurac. Veliki, debeli, smrdljiv kad se ne okupa. To bi bilo to što tiče prvog sprata. To ona... ako se prošlo po paketu. Do jutra će izašti watermelon mint and peach. I zapravo, tek sada dolazimo u igraonicu. I tu kreće magija. Ljudi, ovo je stvarno nevjerojatan projekat. Mnogo smo se istrpili, i Miloš, i ja. I svi ostali ljudi, i ne znam, bilo je tu neki pitanje kao ko je vlasnik, tako da je vlasnik smo bili. Vlasnik sam ja, eto, priznajem više, neću više. Ne. I ja, tako da možete sve to da provjerite, jel te? Dva Playstation. Muđa Cava nije došao da sisa, pakao. Još imamo četiri ukupno, dvije sofice, ovdje možete da blejite, igrate Sony lagano. E, ovo je Cappuccino, naš menadžer. Ti menadžer? To je čovjek, nije kafa, je ovaj lik, brate, spaljen. Dođi, ajde. Šta, kad poruči kapućina, stojan im čovjek na sto, ne razumem te, vrat. Ja razumem. On je sve. Ljudi, ovo je naša desna ruka. I on će da bude konstantno u igronici, u lokalu, ako vam bilo šta zatreba. Eke, moramo te napravimo profil kapućina, vjeruj mi. To će ti bude umjetničko ime. Došla iz Vranja. Vidi čat... Ooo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 
Vranjanac moj, kapućino, da, sad već kontam priču. Što godište? Ništa bez jug, brate. Tako, Matija. Teora, što najveće, mi južnjaci preuzeli BG, kunem ti se. Evo onda, kada završimo s PlayStationima, imamo dvije streaming sobe. Mislim, ja sam radio, čitao ovaj video da vam pokaže kako... Ko bi rekao sam ja rođen u Vranju, ovakva šmekerčina, beogradska, ulična, kerina, buraz. Ludilo. To je šta da izgleda prije par mjeseci, ali... Objasni ako kontaš. Pa... Mora budeš iz Vranja kad da sipa kafu, bude kapućino. Kapiraš? Da. Toliko dobro sipa kafu da sipa ono bukvalno vodu na one zrna od kafe, postao bi kapućino. Kapiraš? Da. Toliko je dobar ono barista. Aj reci da te čujem, pička, materija. Usta ti ga vimsta, to... nego nosi kapu eto, i onda može samo čino da sipa. Eto, morao si, brate, da kažeš govno jedno debelo. Alo? Pa da, vip se pare ili stoni futbol, ili možda vip stoni futbol se pare. Ili možda kiču i za futbol, morat. To onako je skoro tako upakun. Digla se fama da li zapravo imate kompjuter od 15.000 eura. Ljudi, nisam to govorio da bih se kurčio, nego stvarno toliko koštaju. Ovo je pravio Brix. Ovaj kompjuter je pravio zapravo prvo za premčin. Cigle su pravile, ja ne razumijem, ja sam zbunjen. Kapućino je čovek. Brix je... Cigle prave kompjuter. Ja sam zbunjen skroz, je, znaš. What the fuck? Je li ovo sam? Gde su te vre, jesi ti novo ovde? Lično. I ovaj kompjuter stvarno košta nepunih 15.000. Pa onda neko što 15, kraj priče. Eura, ima ove custom lupove, svašta. Dobro, stvarno komp izla boleština, buraz. Stvarno komp izla gromovski, te vre. Nešto, specifikacije su nerealne. I bilo je pitanje zašto u streaming sobi nema dva monitora. Ima ovaj jedan veliki i bit će još pored toga jedan da možete da čitate chat i sve ostalo. A gde će ga stave na Gokovu sisu, brate? Bradavica kao merilo gde se kači, brate. Čija sisu, bre? Čija sisa? Gokuovu. Kura sisa, dobar deč. Gokuovu. Poližeš mi Gokuovu, kako ste rekli? Gokuovu. Ne, vi ste, brate. Ja mu dajem foru, ali ono će... Ne volim da te glupi fore, brate. Ovo monitor, ali svakako je brutalan. Onda... E, upali se, živ je, duhovi jebote u igronici, neću doći. Idemo u drugu streaming sobu. Koliko košta ovaj kompjuter? Pitajte guha, zato što ovaj kompjuter bio prvo on kupio, onda smo ga mi otkupili. Pa to je anti... 7.000. To je antireklama, tebra, zato što guhu nije radio na live-u, tebra, komp, i onda ga je zato prodao. Ali je brutalan komp! Bukvalno, ludilo. I isto je pravljen custom, po njegovim željama i tako dalje. Kompjuter je onako... Znači, idije ste, zada napravimo, brate, u ovoj igronici neki LAN da vas preserem u lolu, a? Nevjerovatan, kao što možete. Ja sam više za pikado. Samo je sve jasno, guhi kapućino. Ne napravimo turnir u svemu. U svemu napravimo turnir, bukvalno. I soba je sa crtežom i ona i ova. Tamo je zeleni crtež. Ko je ovo na crtežu, Lux? Dragon Ball, ovdje plavi, da sve bude u kombinu. A ko je to na slici, Lux? Ono čak od podloge, do kućišta, do pozadine. Čega ga pozovem da ga pita? Možda spava, čle. Na žurci je, vrati. Kakav glup stank je, lao. Možda jebe. Alo, brate moj. Alo, na lajvu si te, bra. E? E, a reci mi, ko je ovo na zidu ovde naslikam, brate, u igronici? Da mi kažeš, poližeš mi džoku, jel? Ko jesi ti seljačina crnogarska, sve ti jebem. Vrati se, odakle si došao, sve ti jebem, pogano. Ajde, vidi se u live, dođi do igronice. Ajde, čao, bre, ajde, briši tamo. Ajde, čao. Duvaj, ajde, zdravo. Jaj, skonto me je! Ne na računaru. Ja ne mogu, verujem te, bra. Sad neću opravim event u igronici. Neću da napravim LAN, najveće. I do ove slike i to su... Nisu ovo napravljene kao streaming sobe da bi sa svišivi tu dolazili. Stvarno, za streamere, za ljude koji hoće. Malo privatniju priču, malo je skuplje, ekskluzivno, ali onako, sa dušom je pravljeno. I ovo je prva... Igram ti se mojom kurčinom sa gušom. Naukao sam ga te, bra. VIP soba u kojoj imamo još jednu... Mega bolesnu mašinu, kao što možete vidjeti ovo. Jel ovo trava na grafičkoj?
Ne znam, to je pijači stručak. Šta ovo te vera, kada se iznerviram da mogu popušim, malo da iskuliram. Još jedan računar. Nerozan, mogu ja ti dam da popušim. Koji ko... Šta, ne može od tog stomaka ništa da se nađe? Šta? Šta? Ja ću drži stomak, a ti ne gledaš. Šta te drži? Stešio! Karaj bre, baka praceta bre, glupa. Jeste, mnogo skup projekat. Nadam se su obrisali browser history sa kuhovog kompa. U razeru, kad uđe ono underage, da ne nastavljam sad, da me ne banujem. Mislim da ovo ima potencijal, jer mi ne da smo napravili samo igronicu, bi bila igronica, već i ta. Zona... Nego igronicu, da bi bila... igronica. Druženje, nargila bar, ova igronica, imamo plan da radimo turnira, da napravimo ligu, i da ta liga koju ćemo napraviti... Ček, moram da ga pozovem još jedno. E, brate. E, izvim što ometam ovako kasom, znam da možda jebeš. Ili se jebeš. E, slušaj, pitanje, brate. A šta će bude dole na prvom spratu? Biće kafić. Dobro, a neće da bude ono drugo sa nargilama, neće? Šta, nargila bar? Poližeš mi čvar! Ma pobedi ga bre, ma pobedi ga bre! Jel to radiš reakciju na video? Da, da, da. Moj brat mi daje free reklamu, alo. Bolje da ti nisam dao, znaš ka? E, pravit ću neki event, to da ti najavljam, Tera, pravit ću neki event u igranici. Može, brate, ajde sad. Šta bre sad, beži u pičku materinu, ima napravimo live-u neki event, neki dan, buraz. Bit će to. Brate, što nisi došao da mi pomogneš, jebe se, ođe instaliram igrice. U igronici? Što mu kapućinu ne odradi? Reci kapućinu da ti odradi to, buraz. Aj, čao. Ovo je fora, ajde. Idemo zajedno, Viz Gaming Liga bude najjača liga na Balkanu. Znam da to sad zvuči... A bez zajebanja, malo turiramo luksa, realno da je projekat, brate. Meni je, brate, top. Buraz, stvarno ono, i kafić ima, i Buraz Sony, i kompo, i Buraz to da je. I vjerojatno ono kontam, sad ne znam. Vjerojatno ćemo ono moći ti donose čepi dok si za kompom, ono, lupiš u zvonce, te vra neki gaz. Kapućino ti donese ono na noge, te vra. Realno respekt, brate. Realno respekt. Nerealno kad kažemo, ali sve što sam ikad radio u početku zapravo jeste zvučalo nerealno, a ja mislim da sve to može da se... Moramo podržati biznis, brate. To stvari ukoliko neko to dovoljno želi i ovaj računar ima... Aj ću ti instalir igrice. Plus ima dve spavaće sobe, brate. A? Plus ima dve spavaće sobe tamo desno. Da. Dakle, kad krenu turniri, ovo će da bude komp za trenera, a ovdje ide pet. Isto brutalnih mašina, samo snimimo, možda... Dobro, sa mene su brutalne mašine, moramo se složiti, brate. Evo da vidite, ima pet ovakvih... A šta zovu Vukovi? Ovih kapitenska se jedino razlikuje... Ti kaže Vukovi ili... Vuc... Zakvrt me povuci, majmune! Ra, ra, ra! Ne, vrati live! Rekao sam Vuc! Alo, kasno je za VAR, nemoš... Rekao sam VUC! VRATI LIVE! Pro VAR, alo! Rekao sam VUC namerno! Ra. I meko i. Nije bilo VUC... Nečujno i, brat. Nemo aš. I meko i. Nije bilo VUC... Kako ste glupi, vas dva debila. A šta zovu Vukovi? VUC... Ovih kapitenska se jedino različuje. Evo ti debila. Vukovi ili... VUC... Povuci majmune. Ne! Vidio se ja glup majmune debili, mene se radiš na tom foru. Mnogo je ono wow. Sponzori su nam Rampage i NZXT. Oni sponzori igronice, ovdje fali jedan računar i dalje ljudi svašta nešto radimo. Ne znam da li, evo stvarno, ne znam da li je nešto ovako i blizu ovakvog iđe u Evropi, a kamoli na našim prostorima, jel te? I sad idemo u... drugi dio igraonice, u kojom se nalazi još 10 malo loših računara. Ali ovi malo loši računari imaju koju grafičku kapućinu? 40.
10.70. Loši... Nije 40.90. Znaš kao? Ili računari imaju 40.70. Boleština, ostano boleština voraš. Ne, on skida igrice na svakom. Moj brat radi od jutra do mraka. Tamo možete da vidite to sponzorstvo. Evo, moj brat radi vamo tamo i tolirim igrice. Ajde, vreme, lažiš narod. Uden za XT-a. Ovo su custom crteži. Čovjek kida kako crta. Ova Ahri malo mi izgleda... Da, sad sam ime, ja sam vidio Ahri malo je, vrate. Malo je mi Ahri izgleda kao da je neko... Jopava. Kao da je Darius udario sekirom u glavu prema što se slikala, vrate. Kulum.metal.art, ako vas zanima, na Instagramu nije plaćen, ali se potpisao. Nije plaćen? Opa. Jer stvarno što je zaslužio, tako da ako nešto slično radite, obavezno ga zovite. I onda nam je ostala još jedna... Ahri vikendom pekari seče burek. Sobođi imamo dva kvalita dolje, isto dva, to se sjećam iz prvog videa. I ona nije u roznoj boji sa kućištima, već u plavoj, isto vidite da se kapitenska razlikuje od ostalih. Ođe i još jedan ovaj zid, ođe i još jedan crtež. Crteži su u seriji ima zidovo igranje, ludilo. A folije ispred igranice su GTA. Lol, voli Miloš. Ja liči na Igora. Ah, Hrista Igor, brat. GTA volim ja, tako da smo onako neđe našli se na pola puta. Idemo ispred lokala, čisto da vam pokažem kako to sve izgleda ispred. Zašto izom kabuta? Da ga pozovem da ga pita koga je uzeo u igrici, a? Kockas, kockas. Masakriram. Bak je mnogo loš u Naruto kao i svakoj drugoj igrici. U čemu? To je moj BMW! Ljudi, mis Sirbijeve 44, evo da vidite s polje kako izgleda. Respekt! Hoće treba da nam stigne natpis Biz Gaming. Hvala što gledali ovaj video, ne znam kad će izaći sledeći. Hvala vam što gledali live. Vlada kod bak, sve vas volim. Vidimo sutra, ljudi, moram da idem.